Nije, tu sam, morao sam nešto baciti. Oj, dobro, ja se prepo. Ništa, ajde, pali metak. Znači, sve je okej. Sve je okej. Ajmo, ajmo, lagano, lagano. Ajde, ajde. Jel možeš ti lomit? Ne mogu, ne mogu. E, ti moraš držat pištolj, evo ti pištolj. Daj, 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 metke, metke. Ajmo, ajmo, idemo, idemo. Oj, dobrog zlata, muđa. Ima li poluga? O, ima ovdje svega. Čekaj, čekaj da kamere pogasimo. Pogas, pogas sve. Čupaj, čupaj, čupaj sve, pare, pare. Sve, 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 redom, redom. Ima. Dobre, dobre. Hajde, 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 hajde. Hajde, makar bakar ukro. Makar armija, idemo! What the fuck, šta je ovo? Zašto mi se pojavljuje ovaj kurac, brate? Nisam ga ni kliknuo. Jebooo! Nemoj me dirati, servere! 5M, nemoj me dirati! Pusti me! Jel imaš slučajno 3000 kod sebe? Imam. Daj, čovječe, moraš zvati auto, nemam 7000. Ako bude nešto, a? Da. Ajoj... A čekaj, pa izvlačit se, brate, iz banke, pare. Aj, onda 5, onda sve u redu. E, muđa! Lapo, lapo, na, ako za svaki slučaj, ako men se nešto desi ili tebi, na. Da. Da, da, da. Pojeli, popili, ne. Ej, šao! Starter pak! Možda starter pak, aprci! Može, može, vidimo. Ovo je da trebam. Da vidimo, jedan talcu, dobro, zdravo, hvala im od laka s glave. Motorola. Hvala im, ja mislim, dlaka smuga. Ja ću ga vući do auta i tu ću ga pustiti, može? Zašto će... Amrško mi mijenjat glas, ne mog više! Treba pomoć. Ubi, ubi ga! Jep, ubem ti sud, upište. Začka. Šta ste uzao noktaricu, jeli, žaba... Ko je žabohutin? Ti. Nisam, nisam ja. A ti reče Mrsko, ti je mijenja glas. Ti reče meni žabohutin Mrsko, mijenja glas. Zika je nesta. Ja bi da mi tu uđemo s tezerima. Evo, ne drži niko pištol na talaca. E? Jebem li ti sunce, samo se pomjeri. Evo ga, evo ga. Samo se pomjeri. Evo ga, tu je Zika. Tu je? Zika! Zika ti vidiš. Nije ti ovo Zika, brate. Nije ti ovo Zika, brate. Evo, reče Zika, čovjek. Po što ja znam, ti govoriš Zika prvi. Ti govoriš Zika prvi. Ja nikad u životu. Tu je sad rekao Zika prvi, ja ponavljam za tebe. Ajmo, oci, krećete. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Krećemo, krećemo. Ovo će striplja kaži. Gaz ga. GPS ima. Pauk, pauk, pauk. Eh, šta bude, bude. Kako? Čekaj da ja pregrijem, valet? Ja sam kod glavne. Best side. Ništa, polako, prvo pol sata idemo vožnje, ja vidim ili mi valja ovaj novi mod. Ma nama je cilj da mi njima auto više razjebemo. Samo da znaš, nemamo armor 3, nemoj zaboraviti to.
Nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas. Nemoj ko bogate, molim. Nemoj ako ljude, znaš. Bravo, bravo. Nemoj, molim te. Familio napušta vaš brat Rolf. Goodbye, have fun. Laku noć, laku noć. Laku noć, familija. Lako je sa sirenama ljudi ganjati. Vidio sam te sad prošao tu bio negdje. Jel vam treba pomoć? Ma, prolazio tu kraj Zlatare. Ajde, stižem, stižem. Ali nemoj da me opet uhapse ovi tvoji. Evo me, ko glavni sam sada. Vraćam se. Gdje ste vi, gdje ste vi? Ja sam sa Harijem, eto nas stižem. Ari, ajde, Enesa samo, nek požuri, ajde. Reći, reći. Ajde. Reka, Enesa, kasnije ćeš dići pare, ajde. Bez da... Da, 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 smije, smije. Da, Marta, dobro. E, dobro je, dobro je, sebi sam ugradio. Nemojte, molim vas, ljudi. Oj, mene strah, oj! Trebali smo mi do pound shopa da mi ovo prodamo prvo, a? Ma ja, i odmah zaštekat. Predat se, šta zaštekat? Nismo ništa krivi. Alo? Ko je ovo? Dobro je. Samo ti vozi. Ma laga. Rocket. Jesi pripremio valet? Nisam, bojim se. Bojim se da neću zgličak kad budem izlazio iz auta. Čekaj, ti tu autu zoveš? Zovem svakako. Da, u zraku. U zraku. Samo da hoće biti delay sa taserima, to bilo... To bi bilo čuprija i to dobro. Nemojte, molim vas! Neke smo izgubili. Vuki, jel može kamion, brate? Ajdeš na ne, ja sam sa Vukijom. Biki, možeš, brate, kamion dole staviti, jedan imamo 300k. Može kroz neki par minuta. A može, ajde, ja ću zavlačit. Hvala. E, Slavče, sad momci kod tvoje zgrade. To je. Mogu li auta opet? Vedi, unutra moje zgrade. Vedi, Aprc je pametan, on će tu naš. A ovi neće drugi. Proći, to je sigurno. Moramo jednog po jednog rješavat, brate. Znaš kako? Mislim da ćemo naći kamion. Treba samo biti opušten i smiren. Ili neki kombi ili nešto. Pa ima vremena. Sam polako. Opa! Zamalo smo sad bil fasovali. Sad će oni postaviti, malo tvoji momaka ide. Sane! Reci, muđa. Malo tvoji momaka ide. O, ne vjerujem, oni gore beru heroin. Ako ima neko rekao da na da postavi jedan. Našao sam kamion. Evo ga, da je. Ne vjerujem. Na lokaciji za minut, jedan. Znaš gdje treba ono, sve normala. Nemojte, molim vas, zaprci. E, to. Nemojte, molim vas, ako me čujete. Bil mogu staviti, Biki, još jedno auto na suprotnoj strani? I pošto ima dva... Znaš da ima dva izlaza. Nemojte, molim vas. Slušaj šta pričaš, e. Da. A dobro, mislim... Otkud oni znaju koji ulaz, izlaz, tako da smo čisti. Vidi billboard. Čuli su sve, nemojte ništa stavljati, čuli su sve, ništa, čuli su, nemojte stavljati. Samo malo. Čekaj, da se mogu sad premjestit nazad, a ne to sad rad. Aj, kuko se ogreba.
Uuu, kako ih veslaš, kako ih veslaš. Ma svaka ti čast. Da ja pripremim, a? Plan B, prijatelj. Ništa, ništa, to je to, to je to. Krešaj. Bravo. Jao, mislio sam da će on poleti. Da, da, meni, ja sam išao na tu, ja sam išao na tu for. Joj, mislio sam sanke da će on ići. Dobar je, boga mi. Aj, čovječe, koliko me... Ima li koga? Pritisak vel, ima, pritisak vel, kompic. Nemojte, molim vas. Neka, NSE, stani. Stavljam kamion na poziciju. Nemojte, nemojte mo... Neka, NSE, neka! Stižemo, stižemo. Nemojte, molim vas. Bravo, bravo! Čarci, big auto, pa ti vozio da. Au! Au! Bito da mu slupam auto, viš da mu je razlupan, ne miri ispod jednog takvim. Da, da, da. No, oni motoristi su na aparatima, mogu misli. Pazi, pazi, pazi. Opet ja počinjem, evo. Za labo, osjetio sam. Majke mi, lam, ja ću osart prije vremena. Zbog ove igrice, ne bugi, ali gotovo, oj, majko, nije mi dobro. Nije mi jasno zašto su svoliko upor. Tražimo auto za, da zatvorimo drugu traku. Može, može, evo ima, ajde. A šta radiš? Jo, Biggie je ready. Nemojte, molim vas, ljudi. Nije još. Nemojte, e! Dobro je, dobro je! Ovo je već diskriminacija. Kako nas pljunu na branik, čovjek? Jesi vidio kako nas pljunuo, frajer? Fuj! Ma katastrofa. Zatvara Vuki drugu, drugu traku. Vidi, vidi, ide s kontra strane, suprotno mulcu. Važi, važi. Au, au, au! Jel moguće da niste zabio u njih? Znaš koliko si ih ostavio, brate, svaka ti čas. Au! Bravo, au! Dobar bait. To je to, to, oni se gube, oni ne mogu, samo aprc napraviti, ovi ostali padaju non stop. Ooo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 
mi reci, jel se Biggie javlja? Javlja, javlja. Jel spremno? Našo. Sve je spremno. Okej, okej. Gdje šta tu da? Furi je na semafor, ali ne znam li je našao ili bi stijatišao. Jedino upper zna da prati, ovi ostali padaju. Da, ovi padaju lako. Došle patrole tu pored blokade. Znači samo je ostao motorista i to je to. Znači samo da Biggie odradi posao i GG smo. Zabi se! Nije, nismo gas, GG, nismo GG. Stanke. Dobro, dobro, dobro. Upper se udario žestoko, brate. Sanke, sad sanke možda. Sanke, sad sanke, nema što. Ne skiras, ne skiras, ne skiras. Pandore biće, sam je. Ne skiras. Sanke, sanke, u panci su. Uspio je proći, uspio je proći, kasni puno baš. Sad ne znam, brate, svi opet. Da valet šaljem. To je to, sad bravo, idi.
Upao si ovdje, oni ne mogu ovdje. To je to, to je to, gas, mogu. Au. Sroka. Svaka čast! Svaka čast, iskreno. Realno, GG. Prošao samo aprc, ostali pali. Kaže, kaže kog za udar, nema kuda. Daćemo za njega. Da ga blokiramo negdje. Ja vozim džipa, pa ga mi veliko mogu da ga. Moraš se krenuti, brate moj, kaže, nema kud gore dalje. Čekajte da popravimo auto, sačekaj da popravimo auto. Šta je rekao to, marš, jel? Aha. Resi je Bigu da on opet napravi polugu. Samo chill. Simen, probaj u planine kao juče ići. Ma bravo, oni pojma nemaju, bravo. Bravo, care. Uf. Samo aprc na vozit, bukvalno. Jel nam možete spremiti neko od no, sulta neki novi? Dobro večer. Žabakudine, da li si dalje bek? Jesam, jesam. Treba li ti pomoć? Ako možeš mi novi sultan nać, bilo bi dobro. Aj, probat ću. Biggie uhapšen je zvuk. Ili neko brži auto. Neko za dvoje. Probaj neko brži auto za dvoje, mi naći. Krećemo po traju. I samo mi pošalju onaj lokaciju gdje se ostavio auto. Ajde, ajde, samo da ga nađem. Brzo njemu auto jebo, čekam da se slupa, da napravi grešku. Brzo mu auto čekam da se slupa ovaj aprc. Ma popravio ga je već. Kako? Ma išao je negdje popravljati. Ma ne može ga to kako se ne. Imaš jednu patrolu kod pauštela. Imaju oni tamo za popraviti brzo. Ima jel? Ne imaš pojma kako dobro voziš i meni nije jasno kako uspijevaju pratiti. Aprc je jeben igrač. Viš ti ovaj skok samo, brat. Al džaba kada on isto da... Al samo aprcovi ostali... Al samo aprcovi ostali, mi bi dosad bi već popravili pare. Nemojte, molim vas, lupati nas. Nemojte, molim vas. Bravo, Vuki, bravo, uzeti. Nemoj, imamo i mi... Imamo i mi armu, mislim nemamo više. Nemojte, molim vas, ko Boga vas molim. Uuu, zabio se aprc. Zabio si to dobro. Bolji si vozač od aprca 100%. Nego on ima bolje auto. Nemojte, molim vas, nemamo više armor. Tu sam.
Sad ću vam poslat lokaciju. Može, može, hvala. Šta je rekao? Reći ti kad budemo malo udaljeni. Čućemo se kad stinu pice. A bogam se, bojim se ja da pice nemaju dovoljno jak armor. Jao, sjebao sam. Sjebao sam, brate. Jedno je lice uhvaćeno. Drugo lice uhvaćeno. Šta je lokaciju tebi? Sjebao sam. Da vidimo šta to se krije po džepovima mladog gospodina. Auto stavlja 157 unutra, prođeš ograd ovu na parku. Jebi ga. Hajde bježi. A, zvao auto. Nadam se da se neće zaključat vozilo. Najbolje bilo da jedan bude unutra. Ništa, auto će mu biti oduzet od strane policije. Pa da pobjegne. Da, da. Pokušao sam, brate. GG. Dobra, dobra. Kao nov, kao nov. Jebi ga ljudi. Jebeno, jedan majke, jebeno, jebeno. Baš jebeno bilo. Ti meni se ja sam auto, kad dođeš... A da barem mogu popravljati auto, ne bi me nikad ufacili, brate. Nikad bi, ne bi me ufacil sigurno, brate, da popravljam auto. A ne, ti ne moš auto mi se pokvari, ba. Jebi ga ljudi, žao mi je majke. Jebanje sam u to vrstu. Pokušat ćemo drugi put, jebi. Pa bio je nešto vikao da je tu, pa sad, ko će znat, možda adrenalin? Ovo je sad baš greška bila, ovo je baš ta greška bila moja. Ovdje sam ja sjebao haos. Aprtska me ganja, moram brže auto. Moram brže auto. Sad sam skonto, ali vidi, kad me ovako, što više me puta ovako ufati, kontam onda njegovu taktiku, znaš. Ali dobro je, dobro je, GG. Pa vidjet ćemo šta će biti. Idem do Pirja da nisam tam, čujem policiju. Ja sam čovjek na mjestu, ne mrda. Ma hajde GG ljudi, jebi ga, šta, nema, ne možemo drugačije ljudi, GG je. Vidio sam. Vučem. Uff, izmorli ste me. GG. GG. Jel vidiš unutra? Vidim. Eto. Vidio sam Vuki njegov auto dole u PD-u. Možemo hodinu? Možemo zabat. Da, da. Nažalost, mislim da su pali. U čeli. Ja prolazim pre policiju. Da, bar. To nije dobro. Kažem. Reci Vuki, gdje je da dođem po... Odvezem. Broj. Ma nije bitno to što... 157. Oba. Nije tema skupa, gospodine. Ja mislim da pao žuti Mustang ispred. Dobre. U masku samo skinite. Jas, to. Simes. Jebi ga, izvin, brate. Simen, samo Vuki. Znači, oro pao. Dobre. Ja grešku napravio veliku zika, bogam. Dobar si, Simen, nema priče. O, izmorio si me, vala. Za sva vremena. Ja sam, znači, umro. Cvajke, znači, samo što sam ga... samo što je pao, rekao, evo ga, to je to. Kad, eto, da ga za 10 sekundi čovjek ispred mene. Ali ti inače mi će da ga osudiš ili kako? Da, samo da skinem gospodinu masku. Dajte gospodine, lično. Ja to žaba hodim prodavnicu rokna, a? Samo mi skine i masku da ja ne... Pa rekao da ima 300k, ne vjerujem da je bila baš prodavnica.
Kim je bio? Slučajno, slučajno. Ne, ne, nema, čekaj, čekaj. Oli da te pucam, neće samo auto puke. A ovaj, brate, ja sam bio u zatvoru da FK radi. Kaj je bio? Samo se. Evo je. Mi bili pljačkovi na kućama, ja rekao da ide na, ma, na prodan fizikom. Nije, ljudi, ima auto kliker i onda to klika, nije, upodi. Zato što je banka 8. Možeš biti u zatvoru. Dobar je, dobar je, aprc, dobar je. Jebi ga više sreće drugi put. Mala banka, može bila i neka možda zlatara, gdje znaš. Sve ovo je dobro, ljudi, ovo je moja akcija. Ne, možeš mi vratiti rade da isključim. Kako zna policija? Pojma nema, brate. Sa Zikom je bio. Mora biti s nekim ljudima. Nemojte samo koristiti puno rade, ono se naći put. Vjerovatno njima smeta to. Ajde, isključi se. E, slobodno. E! Slobodno koriste radije, isključička. Zvinovi moji javljaju. Dobro, dobro, ajde, vrati radije. Pa da koristimo radije ipak. Ok, da clock pick nazad, ili i to sad ili realno. Sve vaši mi ti tu. Ostaju ti samo sandvič i ostalo. Dobro. Dobro je, aprce, GG. Dobar game, dobar game, što bi starice nogovorci rekli GG. Da, da, dobar game, dobar game. Evo 1000 dolara da se nađe. Evo kazna. 1111. Nego znaš šta, treba sam da zovne mene sad da on ovo sredi, a? Hajde molim te, hajde. Ajde, hoće li uđe, hoće li doći, Enes? A ne znam, rekao je da mora na banku dići neke pare i onda se Harry izdera na njega nešto i šta ja znam. Ozbiljno. Posvađali su se. Načelniče. E? Hoćemo li mi ova uzvoditi? Nije! Čekaj da vidim. Ne. Samo malo. Dobro. Hoćemo neki popust načelniče ili... Ajde kolega, Krušice, ko je ovo vamo? Neki inspektor osudi Žabakudi, ne ja ću Ziku. Ima. Aj u redu, nisam znao. U Zaricu, kada pođem ja? Iskreno kažem, bilo je doba potjera 1/1. Iskreno znači, ja isto kažem. Eto viš, jesi bio ja što si me zvao da si Senisom? Pa bio sam i onda me Simens pokupio. Mene sjebalo drvo, nisam vidio drvo jebeno. Jebem ti drvo ono. E, znaš šta najjače brate, ja kroz ona drveća ovo zadnje, odjedno mi se stvori slika drugog drveta. Kad bom, gotovo. Ajmo svi na jedinicu. A dobro je, dobro je. Znači, nikad nemoj onda da ideš u Kaliforniju, palme će te koštati života. Evo, zika ti je baksu, samo da znaš ovaj Žabakudine. Nije, juče smo pobjegli. Ti pobjegli. Aprca ćemo 45 ili manje. Jesmo preključili. Izvini, sam se čuo. Ček da pitam Aprca. Šta? Šta me pitaš? Dobro je, dobro je, GG ljudi. 45 ili manje. Ne možemo stalno... 25. Imao je... Ali zato sad kad budem bježao... Dobro je bilo. Gali sad kad budem bježao... Poslao limeni plat, evo ti još... Može. Donacije, jeli? Ma nije, nego limeni ima on sad pun... Dobar je vozač, nema šta. A dobro je kako Gala popravi auto svoje, tako i ja pozovem drugog da zamenim auto. To je taj fazon, ali sam skonto taktiku. Završilo. E. Smo puno. E, dobro je. Sad sam skonto njegovu taktiku. Kada posganja obavezno brže auto. Ne može drugačije. Majke. Misliš? Pa jesi vidio kad je pao bio, kad je udario od kamiona. Da. On je opet nastigo. Pa zato što 500 na sat ide. Pa da, treba brže auto. Nema brže. Ma brže od sultana. Hajde od Bigija da nas pokupi. Ja se odjavljujem ovdje. Gotov si, a? Ma gotov si, nema više. Ajde. Muka mi od ovog. Jebi ga, više sreće drugi put.